oblast je nešto što se naravno ćemo možda sledeće nedelje posjetiti ili narednih desetak dana da biste vidjeli i tamo šta se dešava. Znači, najveća investicija, 1.386.000 evra, radovi su u toku i tu pokušavamo da dobijemo trku s vremenom. Na tom velikom međunarodnom tenderu posao je dobilo jedinstvo iz Užica. Izgradnje rezervoara, potpuno nova filterska ispuna, novi filtri, nove pumpe, nova automatika, znači eto, jedna fabrika, mini fabrika vode. I tu se borimo opet s vremenom, imali smo problema s projektnom dokumentacijom, u tom slučaju izvođač radova nije kriv nego projektant, ali uspeli smo da se izborimo s svim tim problemima i kažem tamo se radi. A ja se nadam da ćemo imati prilike svi zajedno da to možda sledeće neđe vidimo. Imali smo, ono je ono što je problem, što je u stvari bila najslabija tačka u našem sistemu, to je povremeno zamućenje vode na izvorištu Krupac. Iz tog razloga smo hteli da tu pojavu eliminišemo, tada nam deo grada ili cela Tijabara ostane bez vode za piće i hteli smo da predupredimo sve te stvari koje se dešavaju jednom godišnje, ali koje jednostavno nisu prijatne. Bez obzira što to možda traje svega 3, 4 dana ili 5, hteli smo da naš sistem bude potpuno imun na sve te promene. Znači, upravo zato se sve ovo radi i ja se nadam do kraja godine ili eventualno januar mjesec da ćemo mi taj problem rešiti. Mi smo bukvalno na kraju, znači čitav program je vredeo 3 miliona evra. Najveći deo novca je potrošen. To nešto malo para što uslovno rečeno preskače nekih 250.000 evra. Najverovatnije će biti utrošeno na kupovinu kanal džeta, odnosno slivnica. Imamo samo jednu takvu mašinu, govorimo o čišćenju slivnika i iskoristit ćemo ovu priliku jer ovdje imamo 30% donacije, oslobođeni smo carine i poreza da obnovimo potpuno i naš vozni park, odnosno tu opremu za održavanje kanalizacije.